drugačija. Postoji legenda da vas i ona nema, što ima jedan kozmetički salon. Što mi mašeš, što mi reći? Samo lezi i uživaj, najnoviji gel iz Amerike. Dobar je. Dobar, ne boj se. Jedina ja u Crnu Goru. Kad sam naručivala, čujem tamo Montenegro, stop. Što veliš? Stopirali su, znači ja sam za Crnu Goru i to ti je to. Slala sam, vjeruješ li, čini mi se krv i mokraću, sve su me ispitali. Ne, tema, ti radiš samo kvalitet, to nema... Kako sam ponosna što sam ti mušterije, vjeruješ? Vidiš ovu sondu? Jedino je NASA ima, onda ti uđe pod kožu da osjetiš. Niče je samo svo. Uko, ja sam već bršavija. Nemo prečerat ševerije napolje. Postoji legenda da preko nokta jedne kozmetičarke nisu izvođene bojne vježbe. Znaš kako ti stvarno radiš okej, ali s cijenama si masu izviš od drugih, onda Bogu mi da ti pravo rečem ritko kad skupim za kod tebe. Što veliš, Suzana? Sve žene komentarišu to. Ja ne radim na kvantitetu, nego na kvalitetu, Suzana. Ma ja ti za nokte velim. Znam, Suzana, zašto me veliš. A znaš ti kad se mene mušterija vratila? Nikad. 2 nokta su mi pukli u karijeru. I to jedan kad je udario onu kamion niz Ljajkoviće i onaj drugi što je ona mehaničarka prebila prs kilo ključem. Sve planinarke ko mene rade nokte. Pa je li pretekla ta u Ljajković? Pa Valentin nije ništa bilo, 6. i 7. pršljeni ovaj moj nokt. Postoji legenda da jednu kozmetičarku ništa nije zanimalo. Dođe mi jedno jutro od skraljica, jest da se žena ženi povjeri, ali ovaj stvarno prečerala. Što ti je rekao vam Udrica, to me sinoć dofatio onaj moj jagnjofunk. Pa veli udri, pa ne udri, pa ja hoću da rečem dobro ženska glavu. Pa me veli obrnu, pa mi izbeči kroz prozor glavu. Znači to stajalo ne bi veli. Onda ja ne ostado dužna, ja rekao Bogu mi moj Igor što da ga ne pofali. Sinoć rekao Bogu mi upravo objaše dobro. Kada je živoga mesa jeo, te objasnih ja njoj kako mi volimo, kako Igor, kako ja. Pa jel te veli obrta, rekao jest 20 minuta se gledali nismo. Na kraj ona plati ode, ja nešto razmišljam za sobom. Ako sam znala, jesam li ja spavala sigurno mojim ili sam ga prevarila svojim njenim. A neću više ni riječ ni s jednom. A ti moja suzu, bili što sinoć? Postoji legenda da se Jelena Nails ne postaje preko noći. Jelena Nails. Dobar dan, izvolite. Htjela sam da pitam za šćer. Neće da uči bar ako da upišem, da nauči da farba nokte. Gospođo, pa malo ste permutoli pojmove. Ovo ipak Nails Akademija. I vaše dete bi za stričevih 2500 evra po godini dobilo diplomu za akademskog Pro Nails dizajnera. Kurs traje 2 dana po 45 minuta. Nama dolazi specijalista iz Beograda, gospođa Nails Marković. Ona je načelnica opšte Nails Akademije u Beogradu. Inače učesnica Ritzo seta na svjetskoj njujorškoj berzi nokata. Znači sve ovo što uče drugarice njene po 3-4 godine, vi to za 2 dana tu? Jeste, i naučit ćemo je da radi French, trajni lak, Godot. Ja sam mislila da samo farba nokte, čuješ im? Gospođo, nismo na pjacu. Gospođo, evo se zista pogađamo cijel dan. Počeo ovi sir mladi da mi curi iz ove kese, pa je bolje da prevodimo ovo kraju. Na grdihvi ovi akademski tepih. Postoji legenda da je jedan salon bio tu, blizu. Samo kukaš od preko Maraček, ajde prži korak malo, ajde. Obećao si mi, brate, rekao si mi da se vidi iz Vričevine. A Nino, kad ste prošli put bio, ovo se izgradilo jedan. Izvinite, ovaj frizer, za €40 studente. Eno mu tamo, Rajko, ubli, jel to? Ođe ima jedan ker divlji, saka preskočiš, trči do one zelene ogradice. Šibe, ja sam ko Rajka! To tak, trči! Ima zakazano! Ajde, sad slobodno drži ga! Ajde, trči! Samo se pazi na tu vetranjaču! DRS, depilirana radio stanica.